Priče oko našeg obrazovanja mogu se lako predvideti. Ili se govori o potrebi reforme obrazovanja, ili su u pitanju štrajkovi i težak materijalni položaj nastavnika i učitelja. S vremena na vreme nas obraduju naši đaci koji pobeđuju na međunarodnim takmičenjima i osvajaju priznanja. Sutra se ministar prosvete Mladen Šarčević sastaje sa reprezentativnim sindikatima i uoči ovog sastanka predsjednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Jasna Janković rekla da se problemi samo gomilaju. Moje gošće ovoga jutra, upravo Jasna Janković, dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa, kada se pogleda ova vaša izjava, nekako mi se čini da sutra na ovaj sastanak što idete sa ministrom Šarčevićem, ne idete baš sa mnogo optimizma. Nažalost, ne. Ja i ovde kod vas dolazim mesecima, možda i godinama, i skoro da su teme potpuno iste i evo, vi ste ih već nekoliko nabrojali. To su stvari o kojima ćemo i sutra razgovarati sa ministrom, ali mi imamo jedan veliki problem. Ti naši razgovori ne dovedu ni do kakvog rešenja i jednostavno problemi stižu, približava se kraj ove godine, početak sledeće godine i dalje samo slušamo da će biti bolje. Da će biti bolje, ali hajde nam recite kako izgledaju ti razgovori kad odete na sastanak sa ministrom? Razgovori izgledaju tako da mi odlazimo uvek sa konkretnim zahtevima, pa će to tako biti i sutra. Dakle, ti naši zahtevi nisu niti nerealni, niti bajkoviti. To je nešto o čemu smo se mi već dogovarali u nekom ili na nekom od prethodnih sastanaka i sad bi to trebalo samo operativno uraditi. Koji su zahtevi? Recimo, evo, ono o čemu mi razgovaramo još od 1. septembra ove školske godine, a prošle kalendarske, jeste to da oni ljudi koji unose podatke u informacioni sistem Dositej, koji je nama nemerljivo značajan jer smo tu konačno uspeli da prebrojimo koliko ljudi radi u sistemu obrazovanja. Dakle, od 1. septembra mi imamo jedan pravilnik po kome se ti ljudi plaćaju, ali od 1. septembra ti ljudi se ne plaćaju. I sad mi pregovaramo, razgovaramo, dogovaramo i na kraju ispadne da nema načina, nema novca, bit će novca. Evo, obećava se da ćemo ponovo biti na prvom mestu u vraćanju i tako dalje i tako dalje. I sve se uglavnom svodi na to. Koje još zahteve imate? Ovoga puta nešto što je za nas važno, a to opet iz 2014. ispostavlja se u stvari da je nama novi zakon o radu doneo mnoge probleme što se tiče obračuna zarada preko leta. U stvari mi smo preko leta na raspustu, tačnije na godišnjem odmoru i mi smo prošle godine kada je Šarčević došao na mesto ministra uradili sa njim jednu fenomenalnu stvar jer smo uspeli da povratimo sredstva koja su nama uzeta, oteta, da ne kažem nešto grublje, tokom 2015. leta. Međutim, sada očekujemo da se to isto uradi sa 2014. gde se upravo dogodila ista greška. Slučajno, namerno sad, da ne ulazimo u teorije zavere, ali gotovo je neverovatno da vi slučajno za 110.000 ljudi obračunate pogrešno, ali tako, ali dobro. U to nekom drugom prilikom. Ono što jeste za nas važno takođe, to je pošto zbog cene rada, naš četvrti stepen, dakle svi administrativni finansijski radnici su sada praktično na minimalcu. Imaju tačnije 500 dinara više od minimalca, a to su ljudi koji rade izuzetno važne poslove u školi. Ako oni ne urade svoj posao, mi ne možemo primiti platu, odnosno određena škola ne može predati spisku. Dakle, vi kažete sve to, iznesete te zahteve, dogovarate se i kakav odgovor dobijete na tom sastanku? Dakle, šta očekujete da će sutra, recimo, ministar Šarčević da vam kaže? Svoje zahteve uvek dajemo u pismenoj formi. To je nešto što je ovaj sindikat ustanovio još mnogo pre mog dolaska. Zato što, znate, nekada se desi da kažu da se o tome nije razgovaralo, pa onda za svaki slučaj se to ostavi kao papir. Ono što ja očekujem da se sutra reši, jer gotovo je poslednji moment, to je upravo 2014. godina, s obzirom da je već 2017. imamo samo nekoliko meseci da se realizuje taj dug, odnosno vrati. Inače ćemo pozvati naše članstvo da tuži škole, a naravno preko toga država mora da isplati škole jer smo mi apsolutno u pravu tu. Znači, niko ne spori da smo mi u pravu. Tako da se nadam zaista da do toga neće doći. I eto, pokušat ćemo sutra makar taj delić da se pomerimo napred. To je pužev korak. Čak nije ni korak. To je pužev polukorak. Da li može nešto se promeniti ta najava povećanja plata u javnom sektoru od septembra meseca?
Ono što svakako treba istaći za obrazovanje, ajde da kažemo prvo dobru stvar, jel? Dobra stvar je što je obrazovanje do sada dobijalo najviše u odnosu na druge. A loša stvar je što je obrazovanje toliko duboko potonulo da ni to najveće povećanje nas nije moglo čak ni da približi prosečnoj zaradi u Srbiji, jer smo mi 10% ispod proseka. Znači, nama treba ovako 10% da dođemo do proseka, pa onda sigurno još jedno 20% da se podignemo iznad proseka, ovog momenta 30%, pa da kažem da eto mi radimo jedan posao odgovoran da. I da je tada obrazovanje zaista na pijedestalu. Moram i da vas pitam, da li je nešto promenjeno u radu Ministarstva prosvete od kada je došao ministar Šarčević, s obzirom da on dolazi iz privatnog sektora? Šarčević je uneo jednu novu energiju u ministarstvo u kome, kao i u svakoj administraciji, radi ogroman broj ljudi koji ostaje tu bez obzira na ministra. Dakle, on je nekako doneo tu promenu i pokušao da mobiliše sve snage koje su već u ministarstvu da se urade poslovi. Ono što je Šarčević takođe shvatio i prihvatio, to je ta raspodela tehnoloških viškova, to je za nas jako važno i to je posao koji u stvari mora da radi ministarstvo zajedno sa sindikatima, tačnije zaposlenima. I na ovom zakonu smo dosta sarađivali, on je sada na javnoj raspravi pa ćemo videti šta će s tim biti, nečim smo zadovoljni, nečim nismo. I svakako mogu da pohvalim to što je radio Šarčević od kad je došao, jer kad pogledam, on je zaista tu kratko, ne možemo sad od njega ko zna šta očekivati. Ali šta ne mogu da pohvalim, to je što i dalje ne sluša struku. Dakle, i dalje on nekako sindikate gleda kao svoje protivnike, što naravno on nikada vama ovde ne bi priznao, ali taj način na koji nas tretiraju, mislim da pokazuje da još uvek ovo društvo nije spremno da čuje upravo one koji o obrazovanju najviše znaju, jer iz njega dolaze. Kako vas tretiraju? Kada smo najavili štrajk, odnosno protest ispred vlade 17. marta, ministar je bio u obavezi da pozove sindikat, s obzirom da je samo Unija sindikata prosvetnih radnika bila u tom štrajku ispred vlade, štrajkovala zbog sporazuma koji je potpisan 2 godine ranije. Nismo dobili ni jedan poziv, nismo dobili ruku pruženu da vidimo da li možemo nešto da popravimo, ali je zato Šarčević pozvao ona 3 sindikata koja ne štrajkuju. Tako da je, mislim, time jasno pokazao koga više voli da pozove. Da, evo, ali ministar je najavio reformu obrazovanja u osnovnim školama od septembra meseca. Kako vam to deluje? Da li će se nešto promeniti? Svaki ministar u poslednjih 20, a možda i 30, a možda najavljuje i 50 godina. Najavljuje reformu obrazovanja, da. I najavljuje reformi i nekako ulazi u reforme. Nama je potrebno da neko proceni naše kapacitete za reforme i da konačno isprati generaciju prvaka koja će doći do 4. srednje da vidimo šta smo sa reformom uradili. E, to niko nije uradio i zato mislim da je ovo dobar pokušaj da se stvari promene, ali sam skeptična prema tome da li imamo vremena da to ispratimo, jer nekako naši ministri su se kratko zadržavaju na tom mestu. Kako se čini i sada ovaj projekat dualnog obrazovanja? Projekat dualnog obrazovanja je nešto što je smišljeno u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije posle Drugog svetskog rata, pa ga ja ne bih tako predstavljala kao nešto potpuno novo i neverovatno, jer mi smo apsolutno imali fabrike i pored fabrika škole i ta deca su išla na praksu i tako dalje. Ima mnogo zamki u ovom zakonu, zato što ako odradimo kako ne treba, a bojim se da to može da se desi, praktično će naša deca biti moderni robovi pa će raditi za neke strance koji su došli i kupili naše firme. Dakle, moramo voditi računa da deca zaista imaju dobre uslove za rad, da se zaista taj rad plaća i da im se plati to što dolaze, odlaze. A zašto sumnjam? Vidite, kod nas se sve češće govori o tome da stranci ne plaćaju ni one koji rade za njih, a zašto bi onda plaćali decu koja su u dualnom obrazovanju? Sistem kao sistem je naravno fantastičan i funkcioniše u svim razvijenim zemljama, ali Srbija je daleko od razvijene zemlje. Dobro, ali da li naš obrazovni sistem čini mlade ljude sposobnim da izađu na tržište nakon završene škole?
Mi smo od 2012. ustanovili strategiju o razvoju obrazovanja gde smo rekli da ćemo povećati broj gimnazija i da ćemo na taj način parirati svetu. Dakle, podići ćemo nivo obrazovanja u Srbiji. Posle gimnazije ide se na fakultet, a onda ćemo tako na taj način, naravno, i Srbiju podići i svoje đake obučiti. E sad pazite, to je bila 2012. Sa 2017. mi smo to zaboravili, nećemo više da ulažemo u gimnazije, ne znam zašto, iz kog razloga, to je sad i druga priča. Ta strategija još uvek postoji na papiru, do 2020. treba da se ispuni. Mi sad to potpuno menjamo i kažemo, e sad ćemo dualno, sad ćemo naše đake obučavati da rade u fabrikama itd. itd. Dakle, ajte prvo da se mi odredimo šta hoćemo. Šta kaže ta obrazovna strategija koja je do 2020. godine? Koliko se ona primenjuje? Pa ne, ona se uopšte ne primenjuje, jer vidite da je ona potpuno sada otišla u nekom drugom pravcu, jer tada je trebalo da srednja škola bude obavezna, da se, dakle, propagira fakultet i znanje, ne fakultet bilo koji fakultet, nego znanje koje se stiče na fakultetu i da na taj način Srbija parira okolini, a ne na taj način što će doći neko otvoriti fabriku i što će dete raditi za 65 dinara po satu. Ja nemam ništa dakle, protiv, dobro je da radi... Dakle, ovdje se nekako ne propagira znanje, nego se propagira više to da se završi neka zanatska... Manuelni rad. Škola. Manuelno. I da nas pretvore u našu generaciju mladu radnike. Ovog momenta oni to ne mogu jer 1% đaka praktično će biti obuhvaćen dualnim obrazovanjem. Dakle, mi ne govorimo o dualnom koje će biti sveobuhvatno, ali ovo je zaista tek početak. Dakle, zaista da sednemo da se dogovorimo. Eto, ja to samo to tražim, ali da se primenjuje dogovor. Da se primenjuje dogovor, da, ali sa svakim novim ministrom upravo to dobijamo nekako i novi pogled na tu reformu obrazovanja. Dakle, kao što ste rekli, ne postoji taj kontinuitet pa da se vidi šta smo uradili i dokle smo stigli. Kada držite čas, mi koji ulazimo, mi uvek znamo šta je cilj časa. Znate, mene zanima da vidim cilj srpskog obrazovanja koji nije vezan za rešenje koje je određeni ministar, nego cilj postavimo pa ka njemu idemo. Zašto bi morao jedan da dođe do tog cilja? To je čak i nemoguće. Nego samo da idemo istim putem. Ministar je također najavio da će krug racionalizacije u obrazovanju zapravo početi na leto, da će se sad obuhvatiti radnike angažovane po ugovoru o privremeno-povremenim poslovima i institucijama koje su pod okriljem ministarstva. Dakle, kako vama deluje ovaj potez? Pa ja tačno ne znam na koga on misli, da li misli na zavode. Ima mnogo institucija koje deluju u okviru ministarstva. Čak neverovatno imate mnoge institucije gde se duplira rad ministarstva, pa to isto se radi u ministarstvu i na nekom drugom mestu, pa onda različito ispadne. Jedni kažu jedno, drugi drugo i napravi se priličan haos. Racionalizacija svakako treba da se uradi, a škole su u racionalizaciji odavno, još od kad se smanjivao broj đaka. Pa ne vidim zašto bi samo zaposleni u školama podneli teret onoga što se zove racionalizacija, nego valjda to treba čitati u društvu. Je li ima višak zaposlenih? Višak zaposlenih je veliki u školama, ali mi to pokušavamo da zbrinemo preko tehnoloških viškova, jer na drugoj strani imate i dosta onih koji, dosta potreba. Vi sada sve više čak imate struke koje ne možete da nađete da bi radile u školi. Vi nemate profesore matematike, vi nemate profesore informatike. Sve češće nemate profesore jezika. Dakle, ja ne mislim na nekoga ko bi mogao da predaje matematiku, nego mislim na onoga ko je završio PMF i ko se obučavao da to radi. Jednostavno, ljudi ne žele više da dolaze u školu. Sve ovo što radi Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, pa evo ovom prilikom i ja, to je da se zadrže dobri ljudi. Jer nama ako odu dobri ljudi iz sistema, ako nam odu najbolji, pa mi možemo samo stavimo ključ u bravu i onda da idemo u školu i da se igramo, da bacamo raznobojne loptice i da nam bude mnogo zanimljivo. Pre jedno 3 nedelje, mislim da već ima toliko, bila ona rasprava o Darvinovi teoriji. Pa sada ja moram da vas pitam šta vi mislite o toj debati koja se vodila. Jesmo li došli u tu neku kontradiktornu situaciju da crkva brani Darvinovu teoriju, a da ljudi struke iz nauke osporavaju? Ja ću vas podsjetiti, a sigurno se sećate, nije to baš bilo toliko davno, da je jedna ministarka prosvete posle 2000-te u stvari izgubila svoju poziciju upravo zato što je rekla to što je sada tako podignuto na pijedastal da se ta Darvinova teorija više ne primenjuje i tako dalje.
Meni se sve to činilo dosta neozbiljno, moram da budem iskrena, jer toliko je ozbiljnih stvari koje u obrazovanju treba rešiti da mi ovo nekako izgleda kao neki intermeco. Da. I evo, pred početak svake školske godine postavlja se pitanje da li će đaci krenuti na vreme u školu, da li će biti štrajkove ili ne, kako vam, da li vam je daleko taj 1. septembar ili nije? Ne, 1. septembar nije daleko zato što se 1. septembar priprema mnogo pre nego što on zaista dođe. Ono što jeste strategija sindikata na čijem sam čelu jeste da razgovaramo, pregovaramo, pokušavamo, izvlačimo sve moguće, a na kraju ako ništa od toga ne urodi plodom, naravno štrajkovaćemo. Dobro, ja vam želim puno sreće sutra na sastanku sa ministrom Šarčevićem i da ne bude samo dogovora već u teoriji, već i u praksi. Da, sreća će mi biti potrebna. Hvala još jednom na gostovanju. Predsjednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Jasna Janković, bila je gošća u Temi jutra.